Agamemnonove priče. Jednonogi kralj Sadik Rizvanović. Priča Mirka Bojića. Sadik Rizvanović je mlad čovek, izrazitog lica, plave kose, širokih ramena. On je neka vrsta poslovođe u malom novosadskom preduzeću Feroplast. I 50-ak radnica rezbare razne suvenire, slušajući njegove savete. Poštuju ga i cene. Kad ustane od svog stola, Sadik Rizvanović se prihvata štake. On nema desnu nogu. Izgubio je neobično, pre 15 godina, jednog vrelog avgustovskog dana. Mada se kreće veoma vešto, a bicikl vozi brže i bolje od mnogih koji imaju obe noge, taj njegov nedostatak sigurno je doprineo da vodi čudan život. Gotovo 15 godina Sadik Rizvanović pripadao je ljudskom ološu. Siledžija, lopov, provalnik, bezbroj tuča, zatvor, druga kuća. Strah i trepet za mirne građane. Najljući neprijatelj milicije i zakona. Stotine bežanja iz zatvora i popravnih domova na štakama. Štaka, ubojito oružje. Premlaćivan, a nepokoren. Imao je bezbroj prijatelja iz polusveta. Njihova imena, uz razne crteže, istetovirao je na celom telu, po rukama, gotovo da nema dela netetovirane kože na telu. Ali ja zaista ne želim više da mi se vratim, kaže Sadik Rizvanović odlučnim glasom. Neko veruje tome što Sadik kaže. Mnogi, sećajući se njegovih burnih godina, odmahnu glavom, sumnjajući da će istetovirani momak izdržati. Umem da budem uporan, tvrdi Sadik Rizvanović. Hoću da pokažem da se kriminalci ne rađaju, već da ih stvaraju život i okolnosti i sredina u kojoj ljudi žive. I da nije sve u tome da se neko ko je pogrešio kazni. Ljudima treba pružiti šansu. Vratimo se na početak neobične životne istorije Sadika Rizvanovića u 1954. godinu, u toplo avgustovsko prepodne kraj usamljene kućice putara na Banstolu kod Sremskih Karlovaca, kod Sadikovog očuha. Običan letnji dan školskog raspusta 11-godišnjeg dobrog đaka Sadika. Sadik i njegov polubrat Osman trčali su preko livade ka Bostonu i Osman se iz glasa smejao Sadikovoj priči. Juče, dok se je vraćao iz Bosne, gdje je posećivao rođake, zaspao je u vozu. Slučajno se probudio, ali je njegova stanica već bila prošla. A da se nisam probudio, voz bi me odvezao ko zna kud, govorio je Sadik. Danas nas dvojica ne bismo bili zajedno. I ne bismo mogli da igramo lopte, smejao se Osman. Sa lubenicama u rukama došli su pred kuću. Majka Šaha je nešto radila, sestra je bila kraj prozora, a drumom su prolazili vojnici. Manevri, neko je objasnio dečacima. Sedeli su pred kućom. Sadik je uzeo svoju omiljenu knjigu Robinson Crusoe i hteo da nastavi čitanje. Vojnici su zastali, zamolili za krišku lubenice. Hteli su da kupe. Nije za prodaju, rekao je Sadik, ali jedite koliko god hoćete. Jedan oficir se zagledao u Sadikovu knjigu i počeo sa mališanom da razgovara. Pričali su o dalekim morima. Sunce je peklo, lubenice su prijale. Oficiru se dopao dečak. Pomilovao ga je po glavi. Nebom se prolomila užasna buka. 2 mlazna aviona naišla su u brišućem letu toliko nisko da se Sadiku učinilo da će ga zakačiti krilima. Uvukao je glavu u ramena. Manevri, rekao je neko nehajno. Sadik je gledao u avione, kao i njegov brat Osman, i obojica su istovremeno videla kako se od trupa jednog odvajaju 2 okrugla predmeta, kao 2 zrna kukuruza, kao da se nešto otkačilo i poletelo prema zemlji. To su videli i ostali.
Sestra je vrisnula, Osman je povukao Sadika, ali bilo je dockan. Nešto je užasno tresnulo. Zemlja je zadrhtala, oblak prašine se podigao i svuda okolo zavladala je tama. Sadika je nekakva sila gurnula, odbacila. Pokušao je da uzvikne, ali nije čuo svoj glas. Nije mogao da diše. Nekako se digao, hteo je da beži, ali odmah je pao. Pokušao je ponovo i opet se našao na zemlji. Počelo je da mu se razbistrava pred očima. Pogledao je nogu, visla je samo na komadu kože. Jauknuo je iz sve glasa. I oko njega su neki ljudi jaukali. Sadikova majka istrčala iz kuće, a kada je shvatila šta se dogodilo, kao da je izgubila razum. Nasrnula je na jednog vojnika da mu otme pušku. Ubiste mi sina, vikala je izbezumljeno. Sadika su stavili na neka kola. Jaukao je i vikao da ga noga boli. Čuo je kako neko objašnjava da je to bila manevarska betonska bomba. Opet strahoviti bol. Kola su se truckala. Na svoj užas, Sadik je video kako se prekinuo onaj deo kože i kako mu je noga otpala. A zatim se onesvestio. Beli zidovi, beli kreveti, beli čaršafi. Nasmešeno prijateljsko lice bolničarke nad njim. Tu su i lekari. Sadiku je u glavi sve bučalo. Gde sam? Pitao je. Igrao si fudbal, povredio si se pa smo ti nogu stavili u gips, rekao je lekar. Ali ti si junak i ne bojiš se, zar ne? Sadik je počeo da se seća događaja pred Putarovom kućom. Avioni, vojnici, bomba. Da li se to zaista dogodilo ili je sve bilo samo nekakav besmisleni san? Sutradan, a bilo je prošlo i više dana od nesreće, Sadika su odneli na previjanje. Lekar je bio prijatan čovjek i stalno je razgovarao sa dečakom. Rekao je, imao si sreću, momče, a moglo se dogoditi i gore. Recimo, da ti odsečemo nogu. Sadik je ćutao. Da li bi te to mnogo pogodilo, pitao je lekar blago. Ja vidim da si ti junak, pa bi to izdržao. Mislim da bih, tiho je odgovorio Sadik, a neko grozno predosjećanje ga je zahvatilo. Ono sa avionom ipak nije san. Lekar ga je tada zagrlio i dok mu je jednom rukom milovao kosu, rekao mu je istinu. Sadik je tužno zaplakao, a lekar je dugo bio pored njega i govorio mu da treba da bude jak, da, iako je još dečak, treba da bude pravi čovek. Dani koji su kasnije došli predstavljali su za 11-godišnjeg Sadika pravo mučenje. Ništa ga nije interesovalo. Zurio je u zid. Ostao je bez noge. Više nikad neće biti kao i ostali njegovi drugovi. Više nikad neće šutnuti loptu, ni potrčati. U bolnici su ga svi voleli, pa se i Sadik s vremenom raspoložio. Rana je zarastala i on je na jednoj nozi skakutao bolničkim hodnicima. Uzbudio se ponovo kada je njegov očuh došao da ga izvede iz bolnice. Stari Osman je u rukama imao 2 male dečije štake. Hajdemo, sine, tobož veselo je rekao Osman, a jedva je uzdržavao suze. Zaboravivši za trenutak da nema nogu, Sadik je zakoračio. Pao je, a bolničari su pritrčali. Sadik je uzeo štake. Dugo ih je zagledao. Znao je da više nikada neće moći bez njih. Gotovo nepismeni Sadikov očuh dobio je izvesnu malu naknadu zato što je Sadik postao invalid. Između ostalog i neku vrstu skromne stipendije da bi mali Sadik mogao da završi školu. U kući Putara na Banstolu sve je bilo kao i nekad. Baš kao da Sadik nije izgubio nogu. Svi su opet bili vedri, veseli i niko nije ni pomišljao da se u osnovnoj školi u Sremskim Karlovcima nešto izuzetno događa. A događalo se. U početku,
Sadik Rizvanović je bio dobar đak kao i ranije, kao i u vreme pre nego što je izgubio nogu. Ali to nije dugo potrajalo. Učiteljica je bila žena mekog srca, možda i previše, pa je Sadik dobio dobre ocene i onda kada nije zasluživao. To je zato što nemaš nogu, rekao se dečak koji je sedao u klupi ispred njegove. Sadik je odmahivao glavom, ali i sam verovao u to. A na odmorima, između časova, zavlačio se u neki ugao i plakao. Štake bi bile pored njega, a glavu je zavlačio u šake. Jednom prilikom ga je neko u njegovom skrivenom kutu pomilovao po kosi i Sadik je čuo glas devojčice Vesne. Muškarac si, a plačeš. Vesna je imala najlepše kikice na svetu, a bila je i drug. Ko ješta, rekao je otresito Sadik. Plačem jer me boli noga, a ne što sebe žali. Sadik Rizvanović i Vesna, oboje 11-godišnjaci, postali su najbolji prijatelji. Zajedno su rešavali zadatke i dizali ruke uvis kada je učitelj pitao ko zna da odgovori na pitanje. Jednoga dana, slučajno, Sadik je sreo Vesnu lica umazanog suzama. Dugo nije htjela da mu prizna zašto je plakala, a onda je rekla: istukao me je Toma Fišer. Vukao me za kosu i rekao mi da sam budala što se družim sa jednim ćopavcem. Sa tobom. Ćopavac. Sadik Rizvanović je sačekao Tomu Fišera kada su se završili časovi. Prvo ga je pogledao pravo u oči, a onda je nasrnuo na dečaka nekoliko puta jačeg od njega. Zamahnuo je štakom hitro, možda nedovoljno vešto, ali ljutnja mu je pomogla i štaka je pogodila malog Tomu posred lica. Poklon od ćopavca, vikao je Sadik. Štake su udarale dečaka po licu, po glavi, po telu i drugovi su jedva uspjeli da umire Sadika. Na svojim malim štakama očepao je u putarsku kućicu svog očuha. Ali je lepo ovaj svet, ovde potok, onde cvet. Tamo Dunav zlata pun, ovde Sadik je sedao na brdašcetu na obali Dunava. Da, za nekog je lepo ovaj svet, ali ne za sve. Ne za dečake koji imaju štake umjesto noge. Hajdemo odavde, rekao je dečak koga su zvali Perica, koji je bio nešto stariji od Sadika. Hajdemo u svet daleko odavde. Vidjet ćeš kako je to lepo. Sadik je ćutao, ali u sebi verovao da svaki drugi svet mora da je lepši od ovog u kome on živi. On, Bogalj. Dobro, Perice, pristao je Sadik. Polazimo sutra. Majci je rekao da idu na ekskurziju u Beograd i ona mu je dala nešto novca. Tajno, da niko ne vidi, u nedre je stavio sestrin sat. Prva krađa. Ali kada se kreće u svet tragovima Robinsona Crusoa, koga je toliko voleo, da li je zaista greh što je jedan dečak bez noge uzajmio sestrin sat? Sa koliko uzbuđenja je Sadik tada putovao do Beograda? A kada su stigli u glavni grad, pa to je zaista bilo neverovatno. Odmah tu, nedaleko od stanice, nalazio se veliki ringišpil. Vozit ćemo se, odlučio je iskusniji Perica. Ali, pre toga ćemo nešto popiti. Sadik Rizvanović jedva da je znao šta je to rakija. Opirao se, ali je Perica navaljivao. Zatim, ringišpil. U početku je lepo, ali kasnije se sve više vrti u glavi, sve više i više. Perice! Perice nigde. Dečaka bez noge, svog van sebe, ljudi su stavili na neku klupu. Zaspao je ili se onesvestio, to je svejedno. A kada se probudio, bio je dan, ali drugi. A on je bio bez kaputa i što je bilo mnogo, mnogo važnije, bez štaka. Svet se skupio. Bezbroj pitanja. Onda je neko došao. Našao je male štake nedaleko odatle u žbunju. Sadik ih je uzeo. Odjednom je osjetio da je ipak snažan, da je neko. I onako malen viknuo je: gubite se svi, ostavite me na miru. Šake je stavio pod miške i ne osvrćući se, krenuo u čudan,
neobičan život u kojem nije važno da li čovjek ima ili nema nogu, ruku ili neki drugi deo tela, već da ima snažne mišiće i da ga se ne tiče niko drugi na svetu. Dečak bez desne noge sa štakama stajao je kraj autoputa na izlazu iz Beograda. Pored njega su jurili automobili i nestajali u daljini. Uzalud je podizao ruku u vis. Jedan automobil se ipak zaustavio i iz njega su izašli čovek i žena. Žena je sa sažaljenjem gledala dečaka i nešto šaputala mužu. Čovek je upitao: "Kuda si se uputio, dečače?" Odgovorio je da je krenuo da posjeti brata koji je vojnik u Zagrebu, ali da, eto, nema baš dovoljno novca za voz. Primili su ga u kola i povezli. Pitali su ga kako se zove. "Sadik Rizvanović", odgovorio je dečak, i to je bila jedina istina koju je ispričao o sebi. Ostalo je sve izmislio, jer dobro se čuvao da kaže da je pobegao od kuće, da je onako bez noge krenuo u svet, bilo kuda, samo što dalje od mesta i ljudi sa kojima je do tada živeo. Nekud gde bi mogao bez noge biti kao i ostali ljudi. Ako takvo mesto uopšte postoji. U Zagrebu se brzo rastao čoveka i žene i nestao u gužvi. Grad nije poznavao. Zbunjivale su ga ulice, radnje, reklame, ali osjećao se nekako samostalan. Mogao je da čini šta hoće. Nekoliko dana potucao se, zadovoljan, ali gladan, a na sandali koju je nosio pukao je kaiš, pa ju je bacio i hodao je bos. Spavao je na stanici ili u nekim napuštenim barakama. Skakutao je oko pijace i jeo otpatke, a čim bi ugledao milicionera, brzo bi se nekud sklanjao. Na nekom periferijskom strelištu ljudi su mu dali da gađa iz vazdušne puške i, pošto je bio odličan strelac, neki dobar čovek, nagradio ga je sa 500 dinara. Presrećan, Sadik je kupio kilogram hleba i otišao u bioskop. "Odakle si, Lafe?" pitao ga je dečak koji je sedao kraj njega i koji ga je prethodno dobro odmerio. Sadik je kazao da je iz Zagreba, ali dečak je počeo da se smeje. "Pričaj ti to drugom", rekao je. "Po govoru bih rekao da si iz Novog Sada, iz tog kraja, a siguran sam da si pobegao od kuće. Slobodno priznaj." Taj drugi dečak imao je nadimak Moljac i baš kao i Sadik pripadao je besprizornima. "Pokazat ću ti Zagreb i naučit ću te kako se lepo živi", hvalisao se Moljac. "Znam divno mesto za spavanje." Otišli su do neke velike zgrade i posle provlačenja hodnicima stigli su do prazne odaje sa betonskim podom. Sadik je bio razočaran. Ali pipni beton, gotovo da je vruć, Moljac se ponosio svojim otkrićem. Ispod je ložionica. Sutradan na pijaci Moljac je objasnio Sadiku kako se kradu jabuke. Sadik se u početku stručavao, nikada ranije nije to radio, ali je zatim pristao. Ali na svoj užas video je kako Moljac nehaje za jabuke, kako vešto izvlači novčanike iz tašni domaćica. "Vrati to", uzbuđeno je rekao Sadik. "Još si suviše zelen", prezrivo je rekao Moljac i podelio ukradeni novac. Spavali su na toplom betonu. Moljac je vešto krao novčanike, imali su novca za kolače i bioskop, pa život i nije bio tako težak kao što je u početku izgledao. Dečaci su odlučili da krenu u Ljubljanu, gde je Sadik imao rođake. Dok su na autoputu čekali da se neka kola zaustave, naišao je milicioner. Moljac je samo uzdahnuo i doviknuo "Srećno" i počeo da beži. Milicioner je bio ljubazan i dobar čovek, ali nije poverovao u Sadikovu izmišljenu priču. Poveo ga je sa sobom. Mesto na kome se Sadik Rizvanović obreo zvanično se smatralo kao prihvatilište, ali to je bila zapravo neka vrsta zatvora. Sa njim u sobi, skitnice, pijanice, probisveti. Jedan je naredio Sadiku: "Ukraćeš ključeve od stražara, objasnit ću ti kako." Sadik je odbio.
Čovjek se zlokobno nasmejao i zapretio. Ako to ne učiniš, slomit ću ti obe štake. I to od tebe. Dečak bez noge nekako se domogao ključeva. Usred noći probisveti su otvorili vrata i krenuli. Vodili su i Sadika, još im je bio potreban. Imao je zadatak da lupa u vrata sobe jednog vaspitača, kod koga su se nalazili glavni ključevi kapije. Vaspitač je otvorio vrata i trgao se. Hoću nešto da vam kažem, rekao je Sadik ulazići. Za njim su nahrnuli begunci, navalili na vaspitača, pretukli ga i vezali. Put je dalje bio slobodan. Na ulici niko od njih više nije mislio na dečaka sa štakama, bežali su glavom bez obzira. Snađi se sam, jednonogi. Čudno su odjekivali udarci štaka po pustom pločniku. Sad ih je uzdahnuo i vratio se u prihvatilište. Nije imalo smisla bežati. Sutradan su ga dugo ispitivali, a zaradio i neku ćušku, a zatim su ga u pratnji milicionera vratili u Sremske Karlovce, u kuću putara na Banstolu. U međuvremenu su majka i očuh obavestili miliciju o Sadikovom nestanku i milicija je širom zemlje tražila dečaka bez noge. Najzad, posle gotovo mesec dana traganja, vratili su ga kući. Majka Šeha je dugo plakala, čvrsto grlići svog nesretnog sina, sve mu opraštajući, i Sadik nije mogao da zadrži suze. Bilo je tako lepo opet se naći u majčinom naručju. Ali istovremeno je dobro znao da on više nikad neće biti onaj dečak, onaj Sadik koji je pre mesec dana prvi put pobegao od kuće i krenuo u svet. I zaista nije dugo mirovao. Ubrzo je dospeo u dom za maloletnike u Zrenjaninu. Oko Sadika su se okupili dečaci slični njemu, jedni nešto stariji, a drugi mlađi, a jedan, baš kao i on, nije imao nogu. Pitali su ga koliko ima godina i zašto je tu došao. Imam 15 godina, rekao je Sadik, a došao sam da učim zanat. Pa dobar ćeš zanat naučiti, nasmejao se jedan momak. Baš kao i mi. Ali reci, zašto su te doveli ovamo? Zar je ovo jedino mesto gde se uči zanat? Sadik je pogledao oko sebe, video sive zidove. Vaspitna ustanova za omladinu u Zrenjaninu. Tako se zvalo to mesto. Zna se ko tu dolazi. Pa lepo, kad drugove zanima, ispričat će im. Bežao sam od kuće, rekao je, bio sam u Zagrebu. Uhvatili su me. Posle sam ponovo krenuo u školu, ali to me više nije zanimalo. Bežao sam bezbroj puta, najviše u Beograd. Sad ga poznajem kao svoj džep. Imam tamo dosta dobrih drugara sa kojima sam tapkao pred bioskopima. Ne volim miliciju. I u Novom Sadu imam svoje društvo. Sve su to momci slični meni. Sadik je uvijek bio uzdržan, pa nije kazao da su uličari i mangupi postali njegov svet. Sigurno da to nisu bili baš najbolji ljudi, ali nešto se Sadiku dopadalo. Nisu ga ponižavali. Bio im je ravnopravan, a naučio je i džudo. Umeo je da se tuče. Ovde si Novajlija, pa moraš da slušaš, rekao je jedan od momaka koji su slušali njegovu priču. Takav je ovde zakon, Ćopo. Sadik je odavno navikao na taj nadimak i to ga nije pogodilo, ali ono da će morati da sluša. Kada je jedan momak prezrivo prešao rukom preko Sadikovog lica, Sadik je znao šta će se dogoditi. Brzinom munje, izvežbanim pokretom, podigao je štaku, njom zamahnuo, udario mladića po grlu, oborio ga na zemlju. Pesticom je dočekao drugog, izvanredno održavajući ravnotežu na jednoj nozi, delio je udarce štakama, tukao se, skakutao. Ipak su ga na kraju istukli, gazili, udarali njegovom glavom o pod. Nije prvi put, govorio je Sadik u sebi, ali videli su da sa mnom nema šale. Tako je počeo Sadikov život u Zrenjaninu, u domu. Stariji su ga kinjili, odvodili su ga u kupatilo, oduzimali bi mu štake i dok se on jednonog borio kao lav, udarao, skakao, valjao se po podu u nezajažljivom besu,
Tukli su ga gotovo do besvesti. Zanat nije učio, a bezbroj puta je bežao iz doma. Milicija ga je hvatala, vraćala i već se počeo puniti njegov dosije. Nemoguće ga je ukrotiti, govorili su vaspitači. Sve manje njih usuđivalo se da udari na Sadika. Šta bi taj tek radio da ima obe noge? Vrtali su glavom momci. A Sadik, 15-godišnjak, poverio se jednom svom drugu, klikeru, u koga je imao poverenja. Znaš, možda i grešim, ali da imam obe noge, mislim da bih ipak bio drugačiji. Verovatno bi bio dobar đak, dečak kao i svi ostali. Kliker je samo slegao ramenima. On to nije mogao da razume. Nažalost, ne samo kliker. Mnogi, odrasli i pametniji, takođe to nisu razumevali, a bio je to tek početak Sadikovog neobičnog puta, kada je još možda moglo i da se pomogne. Opet je jednom pobegao iz Zrenjanina i po običaju vrzmao se oko beogradskih bioskopa. Iz džepa nekog čoveka koji je kupovao ulaznice, virio je novčanik. Pa dobro, pokušat će. Prinuo je ruku džepu, vešto, izvežbano, i dogodilo se nešto neverovatno. Njegova ruka sudarila se sa nekom drugom. Dođavola. Još jedan momak kidisao na isti džep. Sadik ga je strogo pogledao, ali momak mu je dao znak da ćuti. A kada je smotao novčanik, namignuo mu je da pođe za njim. Ti si Sadik, zar ne? Rekao je taj momak, smeškajući se. Ti se mene ne sećaš, ali bili smo u domu zajedno. Bio si dobar drug i davao si mi cigarete. Seti se, ja sam Perica. Sadik se setio mališana koji je za poslednju godinu prilično izrastao. Perica ga je pozvao da ga upozna sa sestrom Anom, lepom devojkom. Ana mu je drugarski pružila ruku i zamolila je Sadika da ponese njenu sportsku torbu. Otišli su u, za to vreme, prilično zloglasnu kafanu Grand i naručili bogovsku večeru. Pili su pivo. U to vreme Sadik nije podnosio alkohol. Bilo je vreme da krenu. Ana je rekla Sadiku, hajde plati. Sadika su 3 znoja oblila, jer nije imao ni dinara. Odakle mi novac, Dovraka, rekao je. Zavuci ruku u torbu, smejala se Ana. Sadik je poslušao i u sportskoj Aninoj torbi napipao mnogo nekakve hartije. Uzeo je jedan svežanj, izvadio ga. Za ime sveta, bile su to sve same novčanice. Ne živimo loše, zar ne? Kikotala se Ana. Spavali su pod Savskim mostom, u udubljenjima do kojih se veoma teško dolazi. Trebalo je hodati po cevima. Iako sa štakama, Sadik je to umeo veštije od drugih. Danju su tapkarili, a noću išli u krađe. Zašto da provaljujemo kad imamo punu torbu para? Pitao je Sadik. Treba će za stare dane, namigivao je Perica N. U džepovima ili u postavi odela nosili su dijamantski rezač stakla, gumene rukavice, pištolj još davno nabavljen. Radili su provale. Ponekad je to bio izlog poslastičarske radnje, da bi se najeli kolača. Jednom prilikom, kada su hteli da ukradu novčanik iz džepa nekog čoveka koji je čekao trolejbus, ovaj je to primetio, počeo je da viče. Milicioneri su se pojavili. Bilo je nekoliko milicionera, ali istovremeno i nekoliko prijatelja iz drugih grupa koji su takođe vreme provodili na terazijama. Mig okom i kolege su miliciju neprimećeno uputile pogrešnim pravcem. Neverovatnom brzinom, Sadik je počeo da se udaljava. Ipak, jedan milicioner mu je bio za petama, vikao je, stani ili ću pucati. Sadik se okrenuo, a u ruci je držao pištolj. Pucaću i ja, rekao je odlučno. To se događalo u jednoj manjoj ulici, gotovo pustoj, nedaleko od centra. Milicioner je zastao zbunjen postupkom dečaka bez noge. Sadik je zašao za ugao. Neke devojke su stajale pred jednom kućom.
Verovatno da su i one pripadale polusvetu, jer su ga odmah upitale da li beži. Klimnuo je glavom. Pomogle su mu da preskoči zid i da nestane. Bio je opet slobodan i naoružan. Pa šta ako čovek nema nogu? Postoje i štake koje mogu da posluže kao izvanredno ubojito oružje. Svi novosadski milicioneri dobro su poznavali Sadika Rizvanovića, mladića sa štakama, bez desne noge. Sadik je više puta u gradu čuo kako stariji milicioner govori mlađem Novajliji. To je Sadik. Pazi, čuvaj ga se. Opasan je. Izgleda nejako, ali je neverovatno snažan i strahovito vešto udara štakama. Sadiku je takav ugled godio. Bezbroj puta je bežao iz doma u Zrenjaninu i provodio dane i noći na novosadskim ili beogradskim ulicama, kradući, besposličeći ili preprodajući bioskopske ulaznice sa svojim društvom. Jedne večeri, kada je sa još 4 drugova krenuo u neku krađu, zaustavili su ih milicioneri, njih 2. Sadikovo društvo se uglavnom razbežalo, ali on prkosno ostao. Nije se bojao. Kuda si krenuo, mladiću, pitao je milicioner. To je moja stvar, drsko je odgovorio Sadik. Sklonite mi se s puta. Počeli su da se raspravljaju. Jedan milicioner slučajno ili namerno gurnuo je Sadika. Za jednonogog mladića to je bilo dovoljno da hitro zamakne štakom i udari milicionera u stomak. Kada se ovaj od udarca sagao, drugom štakom ga je udario za vrat. Drugi milicioner je izvadio revolver, ali Sadik već svoj pištolj imao u ruci. Štaka, koja mu je bila odletela iz ruke za vreme borbe, ležala je na ulici. Svet se skupljao sa svih strana. Vratite mi štake, vikao je Sadik i mahao revolverom. Okupljeni građani bili su na strani dečaka invalida. Vikali su na milicionere i pretili. Kako vas nije stid da mučite bogalja? Uzalud su milicioneri pokušavali da objasne šta se događalo. Niko ih nije slušao. Stigla je i Marica. I Sadika su odveli u zatvor. Znaš li koliko je već pun tvoj dosije, pitao islednik. Dokle tako misliš? Hoćeš li se ikada smiriti? Sadik je ćutao. Vratit ćemo te u Zrenjanin, rekao islednik. Neću tamo da se vratim, planuje Sadik. Obećali su mi da ću naučiti neki zanat, ali od toga nema ništa. Svi mi govore samo, smiri se, inače ćemo ti slomiti kičmu, a niko se istinski ne trudi da mi pomogne da postanem precizni mehaničar. Ipak su ga odveli u dom. Trebalo je da ga džipom prevezu 2 milicionera, ali jedan od njih je rekao, nas 2 da sprovodimo jednog dečaka bez noge. Ko je šta? Dovoljan sam ja sam. Pobeći ću ti da znaš, besno mu se obratio Sadik. Hajde da se opkladimo u 10.000 dinara da ću ti pobeći. Milicioner je samouvereno odmahnuo rukom. Stigli su u Zrenjanin, u Sup, a odatle ga je milicioner pešice poveo u dom. Trebalo je da pređu preko mosta na Begiju. Dan je bio tmuran, jesenji, duvao je hladan vetar. Po Begiju su već plovile sante leda. Ipak ću pobeći, mislio je Sadik. Pokazat ću ko sam, pokazat ću da sam i za to sposoban, da nije važno imati obe noge. Kada su bili na mostu, Sadik je posrnuo, kao da mu je skliznula štaka. Milicioner je napravio pokret kao da hoće da mu pomogne. Sadik je samo to i čekao. Opet onaj njegović čuveni udarac štakom po glavi i po grudima. Milicioner je jeknuo i pao. U jednom skoku Sadik se našao na ogradi mosta, onda je skočio u vodu. Begej je bio strahovito hladan. I Sadik je u prvi mah pomislio da će mu srce prepuknuti od hladnoće, ali nastavio je da pliva. Pogledao je na most. Video je milicionera koji posmatra reku. Zaronio je. Nekako se domogao obale i bez štaka, skačući na jednoj nozi, pokušao da nađe zaklon. Ipak su ga uhvatili i odveli u dom. Vezali su ga, on se otimao i urlikao. Samog su ga držali u jednoj sobi. Do vrata je došao milicioner koji je trebalo da ga dovede u dom i vrteći glavom dugo gledao.
Zar je moguće da je jedan dečak bez noge toliko snažan i vešt? Šta mu daje tu gotovo nadljudsku snagu? Ležeći na podu vezan, Sadik mu je doviknuo: ipak sam ti pobegao, dužan si mi 10.000. Prećutao je da mu baš to što nema nogu daje snagu i tera ga da pokaže da on, Sadik Rizvanović, može da učini i ono što nisu kadri ljudi s obe noge. Maja 1959. godine, kada je imao samo 16 godina, Sadik Rizvanović je otpušten iz doma. Na aktu kojim su ga otpuštali pisalo je: nepopravljiv. Ako se mladić sa 16 godina ne može popraviti, šta će biti sa njim kad bude imao 20, 30, 40 godina? Možda je i postojao neko nadležan da o tome misli, ali taj je smatrao da je primedbom nepopravljiv ispunio svoju dužnost. Sadik se vratio u kuću majke i očuha, koji su se preselili u Rimske Šančeve, mesto nedaleko od Novog Sada. Majka Šeha ga je preklinjala da se smiri, da postane drugačiji, ali Sadik je samo saginjao glavu i ćutao. Da se smiri. A šta da radi? Šta on, neškolovan, zna? Ko će ga primiti na posao? Šta on sa 16 godina ume, osim da se tuče, da krade, da preprodaje ulaznice pred bioskopima? Zar gelipteri nisu jedini svet kome pripada? A takvo društvo ga je oberučke dočekalo. Zašto se ne priključiš nama koji živimo u tvrđavi, pitao je Sadika jedan momak koji je već dosta čuo o Sadikovoj umešnosti. Zašto da ne? Odgovorio je Sadik. Petrovaradinska tvrđava je već godinama bila mesto gde su se okupljali, a povremeno i živjeli mladići i devojke koji su bili u sukobu sa zakonom. Na jednom velikom, visokom i širokom zidu i danas se mogu pročitati mnoga, ko zna kad urezana imena, ima ih na stotine. Tu su beleg o svom postojanju ostavljali gelipteri, prostitutke, novosadski šljam i ološ. Kada je Sadik došao, društvo koje je boravilo u tvrđavi brojalo je 30-ak članova. Svi oni slepo su slušali nekog momka, Wolfa, koga su zvali kralj tvrđave. Pokažite Sadiku tvrđavu, lagume i prolaze, naredio je Wolf. Poveli su ga. I pred zaprepašćenim očima momka bez noge otkrio se neverovatan svet, nešto o čemu je samo čitao u avanturističkim romanima. Tvrđava s polja izgleda prilično bezazleno. Postoje šetališta, staze, zgrade, a u jednom delu je boravila vojska. Ali kada se dublje zađe u tvrđavu, kada se krene među mnoge udaljene i u korov zarasle opkope, nailazi se na skrivene ili otvorene ulaze u njeno podzemlje. Sadika su poveli jednim takvim hodnikom. Momci su imali baterijsku lampu. Hodnik je skretao čas na jednu, čas na drugu stranu, sužavao se, proširivao, zavijao. Bio je to pravi lavirint. Ovo je samo jedan hodnik, rekli su Sadiku, a ima ih bezbroj. Tako su sagrađeni da onaj ko ih ne poznaje, ako zaluta, nikada neće naći izlaz. Milicija ovamo ne sme da zalazi. Sadik je bio oduševljen. Na domak Novog Sada postojalo je neprikosnoveno carstvo kriminalaca u koje niko, osim njih, nije imao pristupa. Podzemni hodnici pružaju se u krug. Momci su im dali imena. Stari krug, novi krug, venac, krug slepih miševa. Negdje je u hodnicima bila memla, vlaga, bezbroj tajnih prolaza i odaja. S polja nevidljivi izlazi na površinu zemlje. Dok su se provlačili hodnicima, momci su često pominjali Sadika da zastane, da pripazi. Iznenada bi se pred nogama otvarala široka
i ko zna koliko duboka rupa koja je vertikalno vodila do nekog drugog, nižeg hodnika. Možda su stvorene radi ventilacija, možda iz drugih razloga. To su varalice, govorili su momci Sadiku. Mi te rupe pokrivamo slamom, granjem ili nekim većim kartonom i ko ne zna gde se nalaze, poleti pravo u smrt. Sadik se osmehnuo. Dopada mi se ovde. To je pravo mesto za mene. Sadik je vrlo brzo upoznao gotovo sve tajne tvrđave i uskoro se snalazio mnogo bolje od onih koji su tu proveli mnogo više vremena. Svojoj kući uopšte više nije odlazio, tu je živeo. Noću je sa nekoliko drugova odlazio u Novi Sad. Krali su uglavnom ono što im je bilo potrebno za život, a ne da bi ukradenu robu preprodavali. Dane su provodili u skrivenim kutovima tvrđave, nedaleko od tajnih ulaza u lagume, za slučaj opasnosti. Glavno zanimanje im je bilo kockanje, a kada su igrali ajnc, često je plot bio 5.000 dinara. Spavali su u podzemlju, u tajnim odajama. Tu su bili dovukli slamu, ćebad, a u jednoj odaji su čak postavili i parket. Jedan deo hodnika su osvetlili jer su pronašli blizu električni vod i sproveli su struju. Ipak, boraviti u lavirintu hodnika značilo je stalno prkositi opasnostima. Jednog jutra se Sadik probudio na svom ležaju i osjetio nešto hladno kraj sebe. Kada je upalio baterijsku lampu, ugledao je zmiju. Uspeo je da je ubije. Jednom prilikom je sedao sa nekim drugom na suncu, igrali su karte. Iznenada, iza zida, pojavila su se 2 milicionera. Bili su u civilnim modelima, ali Sadik ih je poznavao. I milicioneri su dobro znali njih. Rekli su da su došli da nađu jednog geliptera, nekog Marka. Ne znamo gde je, slegnuo je ramenima Sadik. Još kako znate, naljutio se milicioner. Krije se u lagumima. Povešćete nas da nam pokažete. Milicioneri se inače nisu usuđivali da zalaze u podzemne hodnike. Sadik je namignuo svom drugaru, a onda se digao. Dobro, povešćemo vas, pristao je. Ušli su u hodnike. Jedan milicioner je imao baterijsku lampu i osvetljavao put, a Sadik i drugi momak su ih vodili. Posle 10 minuta našli su se u središtu lavirinta. Sad, uzviknuo je Sadik. Udario je milicionera po ruci i čovjek je ispustio lampu. Sadikov drug je dohvatio i ugasio, a Sadik je odskočio u stranu i rekao da se niste makli s mesta. Poludili ste, vikali su milicioneri, upalite lampu. Sada ste u našoj vlasti, mirno je rekao Sadik. Izgubljeni ste u lavirintu. Sami odavde nikada nećete izaći. Ovde ima zmija. Potpuni je mrak. Možda se samo na metar od vas nalazi neki otvor bez dna. Svaki korak može da vas odvede u smrt. Milicioneri su se ljutili, pretili, ali bili su nemoćni. Sadik i njegov drug, dobro se snalazeći u mraku, brzo su se udaljili. Čuli su kako jedan milicioner gotovo moli da ih izvedu iz lavirinta, kako govori da ima ženu, decu. Kada su izašli, Sadik je rekao, neka ostanu tamo dok ne javimo Marku da ga gone. Nastavili su mirno da igraju karte. Ko zna šta bi se dogodilo sa nesrećnim milicionerima da se u lavirintu u isto vreme slučajno nisu našli opet neki momci iz Sadikove družine koji su naišli na izgubljene ljude. Na navaljivanje milicionera pristali su da ih izvedu napolje. Sadikovo kartanje bilo je iznenada prekinuto dolaskom milicionera iz podzemlja. Kada su videli Sadika, mašili su se oružja. Ali Sadik je bio iskusan, spretan i u jednom skoku nestao je u uskom tajnom ulazu u lagume. Čuo je kako mu milicioneri spolja prete, ali je znao da se neće usuditi da uđu unutra. Sadik se samo nasmejao. Znao je da je tu bio bezbedan. To je bilo pravo mesto za njega, svet u kome možda nije bio kralj, ali je već sigurno postao princ. Jednonogi princ podzemlja Novog Sada i tvrđave.
Sadik Rizvanović je živeo u tvrđavi na obali Dunava i lagume i lavirinte poznavao bolje nego ulice Novog Sada. Noću je sa društvom odlazio u provale i krađe, a danju se kockao ili spavao. Petrovaradinska tvrđava bila je idealno mesto za one koji su, kao Sadik, volili da prkose zakonima i opasnostima, ali i to je počelo da dosađuje jednonogom mladiću i jednom prilikom je zaželeo da ode u Zrenjanin, u onaj isti dom odakle je bezbroj puta bežao i na kraju bio otpušten kao nepopravljiv. U domu se nalazio mladić sa nadimkom Kliker, drugar koji je Sadika mogao da razume. Pobegni iz doma, rekao mu je Sadik. Hajde sa mnom u Novi Sad. Za Klikera je pobeći iz doma bilo isto što i preći ulicu, ali ni on ni Sadik nisu imali novca za prevoz do Novog Sada. Ići ćemo pešice, odlučio je Sadik, a Kliker je, kao i obično, pristajao na sve što Sadik govori. Od Zrenjanina do Novog Sada ima podosta kilometara, pa je Kliker dobio žuljeve na nogama i hodao je sve teže. Sadik je stalno išao prvi napred, bodro i čilo, i smejao se. Zato što imaš dve noge, imaš i dvostruko više žuljeva od mene. Sad valjda vidiš kako je dobro ići na štakama. Sadik je bezbroj puta kao slepi putnik išao iz Novog Sada u Zrenjanin i obratno, ali Kliker je razumeo da je ovom prilikom njegov jednonogi prijatelj hteo da pokaže da se i sa štakama, pešice, ipak može stići. To nije bio sportski podvig, nego nešto veće i značajnije. Stigli su u Novi Sad umorni i ostali su da se odmore u kući Sadikovog očuha u rimskim Šančevima. Ustali su rano, a kada su izašli u malo dvorište, videli su dva naoružana milicionera. Jedan od njih je povikao: "Tražimo Klikera. Ti se vrati u kuću, Sadik, i lezi." "Neću," prkosno odgovorio mladić. "Ne mešaj se u naš posao," ponovo je uzviknuo milicioner. "Ne suprotstavljaj nam se." Ali Sadik ga više nije slušao, jurnuo je. Neverovatnom brzinom i veštinom za čoveka bez noge, Sadik je nasrnuo na milicionera, pokušao da mu otme oružje. Iznenada, iza zgrade i kokošarnika, pojavila su se još 4 ljudi u plavim uniformama. "Sadik," vikali su, "ne čini gluposti." Ali želja za borbom bila je veća od razuma. I Sadik je nastavio da udara, grize, da čupa, bacao se, otimao, navaljivao. Bio je to jeziv obračun u seoskom dvorištu u osvit zore, uz povike i krike, i sa svih strana se okupio svet. Sadika su savladali, odveli u zatvor. Islednik je uzdisao dok je otvarao Sadikov dosije, a to zbilja i nije morao da čini jer je znao napamet sva Sadikova junaštva. Momak sa nepunih 17 godina sa nadimcima: gusar, ćopica, revolveraš, astronom, sova, normalne, a možda i nešto nadprosečne inteligencije, agresivan, neukrotiv, uvek glavni u svom društvu, među istima kao što je i on, sa kojima pošteno deli sve što ukrade, momak koji se ne ustručava da napadne stražare, koji beže iz domova, prkosi, neverovatne snage. 35 puta je bio zaveden u milicijske spise, a po onome kako je živeo, mogao je biti bar još nekoliko puta toliko. "Ovog puta se nećeš izvući," rekao je islednik. "Zbog napada na miliciju bićeš poslat u vaspitno-popravni dom u Kruševcu. Bar ću biti u dobrom društvu," drsko je primetio Sadik. Dok je na slobodi čekao da ga pošalju u Kruševac, iskoristio je vreme da sa društvom obije 16 vikend kuća na Ribarskom ostrvu kod Novog Sada. U domu u Kruševcu Sadik Rizvanović je zaista imao šta da nauči, jer je tu bilo momaka i opasnih od njega. Naravno, bilo ih je i koji su želeli da pokažu svoju nadmoćnost nad Sadikom, ali njegovi zaista strašni i precizni udarci štakama ubrzo su mu stvorili ugled. Već tada su mu ruke bile istetovirane, išarene figurama i imenima prijatelja i devojaka, a devojkama iz sveta kome je i sam pripadao, imponovao je taj mladić bez noge tako odlučan i čvrst.
Veljko Komnenović, danas načelnik službe javne bezbednosti u Novom Sadu, u to vreme je bio islednik, i u više mahova je putovao u Kruševac da obiđe svoje pitomce, maloletnike. Tada se raspitivao i za Sadika Rizvanovića. Taj momak želi da u svakom društvu bude prvi, govorili su u upravi doma. Od zanata ništa. On je najveći problem u domu. Ne prođe ni nekoliko dana, a da ne napravi pravi rusvaj sa štakama. Najradije bismo ga se otresli, kad bi samo to bilo moguće. Veljko Komnenović, koji je dobro poznavao Sadika, uzalud je pokušavao da na njega utiče. U razgovoru sa islednikom Sadik je umeo da bude i pokoran, pa i da obeća da će da se promeni. Ali to su bile samo prazne reči. Već je suviše pripadao svetu kriminala iz kog je veoma, veoma teško izvući se. A on to možda nije ni želeo. A tada je došla jedna subota koju će Sadik Rizvanović pamtiti čitavog života. Sa dvojicom drugova iz doma pošao je u bioskop. Sreli su treće koji je izvadio bocu rakije i predložio: hajde da pijemo, momci. Sadik u to vreme nije pio, ali njegovi drugovi su navaljivali i pristao je. Rakija je delovala brzo i ubitačno. Nešto kasnije pred bioskopom, gotovo bez razloga, zakačili su se sa dva vojna pitomca. Uspeli su da ih razdvoje, iako je blesnuo nož. Kasnije na sudu advokat koji je branio Sadika po službenoj dužnosti zbog tuče pred bioskopom i nekoliko težih krivica, podsjetio je sud da je on nesrećan momak koji je u detinjstvu ostao bez noge i da je to uticalo. I tako dalje. 4 godine strogog zatvora, pročitao je sudija presudu. Sadika Rizvanovića ponovo su vratili u popravni dom dok ne dođe vreme da pođe na izdržavanje kazne. Bio je smešten u takozvano C odeljenje za najgore u domu. Tu, prema pitomcima, gotovo da nisu imali milosti. Dok je zajedno sa ostalima, baš kao da nije invalid, radio najteže poslove, Sadik je razmišljao o svojoj budućnosti. Da, po svemu sudeći, sudbina mu je zapečaćena. Iz vaspitnog doma pravo u zatvora, odande, kako to često biva, verovatno u drugi zatvor, pa u treći. Ipak me neće slomiti, stezo je zube Sadik, uspravljajući se na svojim tvrdim, opakim štakama. Dakle, baš dobro što si punoletan, Sadik, smejao se crnokosi mladić, jer da nisi ne bi zaglavio u ovaj zatvor. Srećno ti punoletstvo, Sadik. Nebo vedro, plavo, bez oblačka. Sunce nemilosrdno peče. Nigde drveća. Okolo žica i more. Goli otok. Jedan deo tog zatvora za momke od 18 do 25 godina momci su zvali Žica. A jasno i zašto. Tamo, među ostalim kažnjenicima, skakutao je na jednoj nozi Sadik Rizvanović, kada ga je upoznao psiholog Dobrosav Tripković, koji nije mnogo ranije došao tu da službuje i istražuje šta se krije u dušama mladih prestupnika. Psiholog Tripković je primetio da se među kažnjenicima nalazi priličan broj onih koji su ranu mladost proveli po popravno-vaspitnim domovima, pa je želeo da razgovara sa onima koji su bili u takvom domu u Kruševcu. Tako su se upoznali mladi psiholog Tripković i mladi kriminalac Sadik Rizvanović. Slušaj me, Trile, neposredno je rekao Sadik. Dom u Kruševcu je pravi fakultet za kriminalce. Takvim nas stvaraju i vaspitači. Tripković nije mislio baš kao Sadik, ali ga je pažljivo slušao. Posle nekoliko razgovora između njih se stvorila nekakva vrsta prijateljstva i razumevanja. Psiholog se konsultovao sa svojim kolegama i predložili su u upravi zatvora da Sadika izvuku iz žice. Prihvaćeno je i postoje nekakva vrsta redara. Imao je mnogo više slobode i Tripković se veoma obradovao kada ga je jednog dana spazio kako nekim poslom hita na štakama i veselo pevuši neku pesmicu. Tripković je tada zapisao u svoju beležnicu: drago mi je što sam upoznao Sadika, a istovremeno sam i tužan zbog toga, jer tužna je njegova nesreća.
Šteta što je njegova životna staza vodila kako je vodila. On je dovoljno inteligentan, energičan, pravedan, dobar na svoj način, ali to se podudara sa pravdom čoveka. Sadik Rizvanović je školski primer nesporazuma čoveka sa okolinom. Koliko je takvih poput njega koji beže, a nigde ne mogu naći toplinu? Ko ih prihvata? Siguran sam da je Sadika prihvatila neka topla ruka socijalnog milicionera i da je dobio podršku i prijateljstvo umjesto opomena, grnji i kažnjavanja, da bi od njega postao drugčiji mladić nego što jeste. Zar se zaista ne bi isplatilo stvoriti nekakve istinske tople kutke za nesrećnu decu, nekakve prihvatne ćelije, nazovimo ih svejedno kako, koje bi sprečile stvaranje stotina Sadika. Kada je to napisao za sebe, Tripković je naravno dobro znao da postoje vaspitni domovi. Jednog dana psiholog Tripković trebalo je da sa Golog otoka pođe na drugu dužnost. Sadik Rizvanović i još neki momci koji su to saznali, doneli su svom prijatelju poklon za uspomenu. Železnog konja. Predmet koji su sami napravili u radionici. Ali Sadik se na Golom otoku ipak nije mnogo promenio. Drzak, kao i ranije, načinio je skandal. Potukao se. Opet je udarao štakama, jedva su ga savladali. Strpali su ga u ćeliju, kasnije i na ozloglašeno C odeljenje. Opet se nalazio među najgorim ološem. Šta ćeš da radiš kad izađeš, pitali su ga drugovi. Jednima je odgovarao jedno, drugima drugo, a u sebi je mislio da će na slobodi, samo kad se jednom tamo bude našao, ipak biti drugačije. To vraga, pa valjda će naći nekakav posao. Posle tačno 3 godine, manje 1 dan, Sadik Rizvanović opet je bio slobodan čovek. Sa mračnom prošlošću, ali sa budućnošću koja je mogla da bude i lepa i svetla. Kada su ga puštali na slobodu, rekli su mu da će se društvo pobrinuti i da će mu pomoći. Pa, možda su bili u pravu. Ali, bila je to već 1966. godina. Sadik je često odlazio u Novosadski biro rada. Ljudi iza šaltera slegali su ramenima. Posla nije bilo ni za mnoge čestite i sa obe noge. Treba čekati. Sadik Rizvanović počeo je da pije. Bilo bi mu dovoljno samo nekoliko čaša vina ili rakije, pa da iz njega izbije neki neobuzdani bes. Opet su njegove štake vitlale po vazduhu kao krila vetrenjače i rušile sve pred sobom. Razbijao je, lomio, udarao. Majka ga je molila da se smiri. U treznim trenucima uzdisao je, a majka je primjećivala nešto slično suzama u njegovim očima. A šta da radi, majko? Pitao je Sadik. Ko će me ovakvog? I opet odlazi u grad, u kafane, pio, opet udarao i uništavao sve na šta bi naišao. Okorili siledžija. Milicioneri su jedan drugome govorili. Sadik se vratio. Gorije i opasnije nego ikad. Svi u Novom Sadu znaju Sadika Rizvanovića, mladića bez desne noge. Za mirne građane on predstavlja strah i trepet. Sadik više ne krade, ne pljačka, ali pijanči. U piću pravi užasne skandale, demolira kafanu ili isprazni pola bioskopske dvorane. Udara kog stigne, tuče se, besni. Siledžija kakav se ne pamti. Prijavljen je na berzi rada, ali posao ne može da nađe. U jednom preduzeću su ga privremeno zaposlili, da bez zarade uči da postane varilac. Ali posle jednog kafanskog skandala ostao je čak i bez tog posla, bez plate. Mirni građani i milicija plaše se ili groze postupaka mladića bez noge, nepopravljivog siledžija, momka koji je čitavu mladost proveo po popravnim domovima ili zatvorima. Ali nikad se niko od tih mirnih građana, starateljskih organa, vaspitača i raznih nadležnih nije setio da pomogne Sadiku Rizvanoviću da dobije odštetu za izgubljenu nogu,
pa da, ukoliko je to uopšte moguće, materijalno bude obezbeđen i da zaboravi onaj avgustovski dan 1954. godine, kada mu je slučajno otkačena avionska bomba odnela nogu i oštetila dušu. Niko od stotine nadležnih kroz čije ruke prolazio kriminalac Sadik nije se dosetio da pomogne mladiću, čak ni da traži za njega socijalno osiguranje. A sve su to bili obrazovani ljudi, pismeni, koji su morali da znaju kako se to radi. Sadika su slali u domove i u zatvore i nikomu istinski nije pomogao tamo gdje je bilo potrebno. Kada se 1966. godine Sadik obratio novosadskom advokatu Veri Rapajić, već je bilo kasno. Prošlo je bilo više od 10 godina od tragičnog događaja i zahtev za nadoknadu bio je zastareo. Ipak, advokat Vera Rapajić učinila je sve što je bilo u njenoj moći. Užasno je to da društvo u vreme kada je Sadik nastradao ništa nije učinilo za dečaka, kaže advokat Vera Rapajić. Društvo je bilo okrutno prema Sadiku i nije čudo što je postao takav kakav je. Vera Rapajić je tražila 10 miliona starih dinara za svog klijenta i posle mnogo komplikacija ipak uspela da dobije ne naknadu, već izvesnu vrstu pomoći od 2 miliona i 400 hiljada starih dinara. A šta bi značilo za Sadika da je na vreme, 14 godina ranije, dobio ono što mu pripada? Da je uz novac dobio stipendiju, mesečnu rentu, redovno školovanje, socijalno osiguranje, ortopedska pomagala i rehabilitaciju, naknadu za estetsko i telesno oštećenje. Zar to ne bi sprečilo dečaka sa jednom nogom da krene putem kriminala? Zar ga to ne bi sprečilo da zađe u mračne lavirinte Petrovaradinske tvrđave i bezakonja? Čak i taj novac stigao je kad je Sadik Rizvanović ponovo bio u zatvoru, kao prvi Novosađanin osuđen po novom strogom zakonu o suzbijanju siledžijstva. Uzalud ga je Vera Rapajić branila na sudu, upisujući do utančine njegovo teško detinjstvo. Publika je plakala, ali je sud odlučio. 2 godine. U zatvorskom krugu u Sremskoj Mitrovici Sadik je sreo poznato lice, psihologa Dobrosava Tripkovića, sa kojim se zbližio dok je bio na Golom otoku. Zdravo, Trile, obradovao se Sadik. Zdravo, momče. Vedro ga je pozdravio psiholog koji se dobro čuvao da ne kaže: zar si opet ovde? Istinski želim da se promenim, Trile, kazao je Sadik. Znam da mi ne veruješ, jer tako svaki robijaš kaže, ali to je istina. Očekujem da ćeš mi pomoći. Budi uveren u to, ohrabrio ga je Tripković. Sadik je dobio posao u rezbarskoj radionici i ubrzo je zavoleo taj zanat. Deljao je suvenire, kutije, razne ukrasne stvarčice i oduševljavao se kada bi video kako ispod njegovih ruku od drveta postaje lepa stvar. A psiholog Tripković lečio ga je i od alkoholizma. Sudska presuda je to zahtevala. U radionici je radio i momak Vladimir Labat, osuđen zbog čuvene pljačke i juvelirske radnje u Novom Sadu. Student Labat i gotovo nepismeni Sadik veoma su se zbližili, a jednog dana Labat je dohvatio neizolovanu žicu. Udarac struje bio je silan i Sadik je na svoj užas video kako se mladić grči, kako pada. Za ime sveta, povikao je Sadik i u jednom skoku našao se kraj prijatelja. Isključio je struju i dok su drugi zatvorenici otrčali po lekara, Sadik je pokušao da pomogne unesrećenom mladiću. Labat nije davao znake života. Sadik se setio da je nekada slušao o tome i odmah je pokušao veštačko disanje, usta na usta. Stigao je lekar, baš kad je Labat ponovo počeo da diše. Znaj da si mu spasio život, Sadik, klimnuo je glavom lekar. Posle toga prijateljstvo između Sadika Rizvanovića i Vladimira Labata postalo je još čvršće. Zajedno su radili i, pošto su obojica bili iz Novog Sada, pravili su planove u budućnosti kada se ponovo nađu na slobodi.
Labat je nameravao da studira likovnu umetnost, a Sadik je pokazivao izvanredan smisao za rezbarenje. Jednog dana, na slobodi, možda će zajedno. Jednoga dana psiholog Tripković je pozvao Sadika i saopštio mu da je dobio naređenje da sve zatvorenike koje leči od alkohola uputi u kaznionicu u Nišu. Sadik je poskakivao na svojoj jednoj nozi i uzviknuo: "To nećeš dopustiti, Trile, ovde mi je dobro, našao sam svoj mir, prijatelje, posao koji sam zavoleo, neću da idem." Tripković je samo nemoćno slegao ramenima. Naredba se mora izvršiti. Onaj koji u Beogradu doneo takvu odluku ne zna za Sadika, niti ga to interesuje. "Živ neću poći za Niš", zloslutno je rekao Sadik. Zamišljen i utučen, Sadik je sedeo u radionici pored svog prijatelja Labata i jadao mu se. "Tu nema spasa", uzdahnuo je Labat, "a mnogo mi je žao." "Ima", odlučno je rekao Sadik i udario rukom o sto. "Rezaću se." U zatvorskom žargonu rezati se znači seći sebi vene. "To je strahovito opasno", uplašio se Labat. "Ne bojim se", rekao je Sadik. "Preseći ću sebi vene, ti ćeš da pustiš da mi jedno vreme teče krv, a onda ćeš javiti stražarima. Povređenog neće moći da me pošalju na put." "Neka tako bude", tiho je rekao Labat. Sadik je uzeo jedan od oštrih noževa iz radionice i sklonio se u jednu sobu. Labat je bio u hodniku i podrhtavao od uzbuđenja. Da li će se sve odvijati po planu? Da li će stići na vreme? Kada je mislio da je došao trenutak, Labat je vešto nagovorio neke zatvorenike da pođu u sobu koju je Sadik i mislio da je bolje da oni otkriju šta se dogodilo. Nekoliko sekundi kasnije, jedan usplahireni čovjek je istrčao u paničnom strahu. "Sadik!" Isekao se: "Pomoć!" Dojurili su stražari, lekar. Sadik je bio bled, sav u krvi, već gotovo bez svesti. Ipak, kada je video Labata, uspeo je da mu se krišom osmehne. Lekar je utvrdio da će Sadik, iako je izgubio strahovito mnogo krvi, ostati u životu. Mladić bez noge, teško povređen, ali zadovoljan, ležao je u zatvorskoj bolnici. Ali jednog dana, kada je Labat došao da obiđe prijatelja, Sadik je opet bio u mračnom raspoloženju. "Ne vredi", rekao je. "Saznao sam da su odlučili da me i ovako pošalju u Niš. Ne ostaje mi ništa drugo nego da se ponovo sečem." Labat je očajavao, ali Sadik je ostao uporan. Mladić bez noge u svom čudnom putu kroz život naučio je takav da bude. "Ti ćeš mi krišom doneti nož", rekao je Sadik, "još danas." Labat je samo klimnuo glavom. Znao je da je užasno to što učini, ali želeo je da učini po volji prijatelju. Tanak, oštar nož, Labat je sakrio u rukav svoje bluze i doneo u bolnicu. Rekao je: "Neka ti je sa srećom, Sadik." Bila je noć, u bolnici su svi spavali, vladala je nepomućena tišina. Sadik je bio budan. Prsti su mu stalno upipavali hladnu oštricu noža. Da, sada će ponovo učiniti ono isto. Boleće. Pa šta? Teći će krv, topla, tamna. Osjetit će onu poznatu slabost, iznemoglost. Možda neće ni hteti, ni moći da vikne. Pa šta? Sati su prolazili, Sadik je razmišljao. Setio se avgustovskog vrelog dana i one bombe koje je doletela iz plavog neba. Setio se popravnih domova, tuča, čudnih prijatelja, devojaka, provala, bežanja od svih pa i od sebe, majke, sestara, kafana, celog užasnog života sa jednom nogom. Kada su ujutru tiho došli stražari da ga odnesu do autobusa za Niš, Sadik je glasno rekao: "Ne bojte se, neću se opirati, pristajem da pođem u Niš. A da bih vam dokazao da govorim istinu, evo, pogledajte. Ispod jastuka imam nož, uzmite ga. Meni više nije potreban, to nije način."
Sadik Rizvanović vratio se u Novi Sad poslednjih dana 1968. godine. Hrabro je koračao na štakama koje je odlučio da više ne upotrebljava kao oružje. Vidjet ćeš da ću postati drugačiji, rekao je majci, čije lice su oblivale suze radosnice. Još sam mlad, snažan i naći ću nekakav posao. Eto, svi kažu da imam mnogo smisla za rezbarstvo. Zašto da ne pokušam? Novac koji je dobio kao nekakvu vrstu nezvanične odštete za nesreću od pre 15 godina, brzo je odlazio. Pogotovo što je trebalo pomoći majci, očuhu, isplatiti dugove, a Sadik baš ništa nije imao. Ipak ću se snaći, govorio je, ali više se neću vratiti starom načinu života. U Novom Sadu ga je čekala devojka Smilja. Mnogi njegovi prijatelji sa robije znali su kako je često pisao nežna pisma ili posvećivao tople pesme. Smilja je dobro znala Sadika i bezbroj puta je očajavala kada bi on pravio razne ispade i tukao se. Nebrojeno puta ga je preklinjala da to ne čini, pre nego što je bio posljednji put osuđen. Sada je Sadik uzeo Smilju pod ruku, odveo je na Petrovaradinsku tvrđavu. Gledali su Dunav i Novi Sad pred njihovim nogama. Venčat ćemo se, Smiljo, zar ne? Rekao je Sadik. Smilja se samo usmehnula i klimnula glavom. Biće u početku teško, nastavio je Sadik. Iznajmit ćemo sobu koju ćemo skupo plaćati. Ti si zaposlena, ja još nemam posao, ali naći ću ga. Obećali su mi. I vidjet ćeš da će sve biti dobro i lepo. Svadba je proslavljena u malom stanu Sadikovih roditelja u Rimskim Šančevima. Bila je skromna, ali i vesela kao i svaka svadba. U međuvremenu Sadik je našao posao. Radi u novosadskom preduzeću Feroplast. 20 radnika po njegovim savjetima rezbari razne predmete. Prihodi su sasvim slabi, kaže Sadik, koji to prima sa dosta vedrine. Kada svakog prvog u mesecu isplatimo dugove, kiriju i sve što nam je potrebno, Smilja i ja ostajemo još 1000 dinara dužni. Ali uveren sam da će biti bolje. Svako jutro Sadik uzima svoj bicikl, pa iako samo sa jednom nogom kreće na posao. Jedan je od 1000 biciklista koji žure na posao. Nestaje u reci ljudi. Isti kao i drugi. Ne druži se sa starim poznanicima. Ako se sretnu, pozdrave se i to je sve.